A hoćeš mi sad ispričati kako to je dan počinje? Dan počinje, druže. Uvalio s 1400 maraka, kužiš. S koliko? 1400 maraka. Gdje si ušao? U Bali. Upale 1400 maraka. I kocka od povodne do 5 ujutru. Na kraju se iščupa i odem kući. Ščupaš nako, s koliko si izašao? Da pričam detalje, hoću malo. Nema, uložio 1400, izvuka 1400. Užiš, zrefa se. I dođem sutra i sad zavalim se 800 maraka. Opet se zrefa. Dođem preko Ostra, zavalim se 100 maraka, dadem 5 isti, opet se zrefa. Dođem 4 dan, zavalim se 900 maraka i sad opet se ščupa. 6. dan zavalim 700 maraka i sad ja govorim, ću se zrefati ili neću ništa. Koje vijeki? Vijek što radi u kockarnici, u šaku, to komši. I bogat 3.500 ima, zavalio 700, ima 3.000. I dođem 2.500 maraka, 2.500 žetona. Govori meni Vijeko, šta ste reka, išćete se. Govori, ja nek ide kum prčina. Ja bum 20 ovoga sastavnosti. Do 20 maraka krene? 20 žetona, maksimum. Koliko je to? 5 maraka? 4 4 maraka. To je maksimum, ne možeš više. Ja? I veliki rojal, evo. 4.100 žetona, 4.100 maraka. Ima u kreditu 300-500. Koliko je to maraka? 4.100. Maraka. I onda priča dalje. Ja mi je bogat Vijek, da, 100 sebi, ja mi je petlja, da ušao u kladionicu, babinu kladionicu, ja govorim babinu, šta se mora kupiti za 5.000 maraka. Kaže o mene, dobro tricu i lošu četvrtu. Ali evo sve okolo te 5.000 maraka. Jer ja Freda, ja izgledam par, ja govorim Freda za problem ovo isto. Ja govorim, dobro veliki rojal, tako mi priča. Ja kupim tricu, prođe 10 dana, kupim tricu. Sredi sve, znači, kompletu probine, znači, sve živo. Sretne mani to kako, govori, ovo mene ne mogu kockati. Ja govorim, druže, neću kockati, imaš 300 maraka od rojala, mi ostalo. Napravio sam auto, sredio sam, razbiš ti, kupio sam sve novo. Promijenit ću to od mjera, ima još 300 maraka, to ću se, napiću se koleto, je bolno. Amo kockati gotovost. Bio u kockarnici, sad ja opet napravim 300, zavali se 300 maraka, ti. Ja govorim, vanji se, da Vanja radi. Ja govorim Vanja. Ja trajam opet 3.500 žetona. Ja govorim Vanja. A boli me kurac, a izrefa sam se, ono, znaš. Izigra se, izrefa se, da ti meni 300 maraka. Ja okrenem, bum, 20 opet veliki. Ono ja Vanji, ne 300 maraka, nego petlja, ja bi sebi 100, da ne bi vagalo sa Vijekom, ja. I tako? Tako te to. I šta učini ti s ti 5.000 maraka? Onda sam kupio robe 1.000 maraka, išao 2 put u Zagreb, 2 tamo, Prčije, ovo, ono, Šmarka i tako. Šta je Sprčio, daj mi reci? To je duže sve poredu. Koga? Daj mi reci, ti si išao u Čapljinu, Čitlu. Gdje ideš, evo ispričam, šta ja znam, evo. Išao sam svakdje, od Zagreba, bogati do... Ispričam kako je to bilo u Amsterdamu, molim te, gdje ste išli? Po Evropi gdje si bio? Jebote, Isus, ono snimaš koju pizdu lipe, jebote, Isus, sad ću to na YouTube, Prčije, krv Isusa, zazad da neka može vera 100%.